kupci tamo vidimo. Ja tako malo jedem hleb. To je to. Evo, pijem kakao. Morali se da hleb i tako. Ovo je jedno ti. Ja prvi kući ne jedem, bre. Kad bi znala cene, dobro bi bilo. Da. To zna treba kupići od vas. Bolje hleb za vas. Rasprada to. Izvim. Ne, tu mu tebe. Od situacije cijele. Zvoli ga, zna. Hvala. Evo, sad čujem. Nemam mi keš. Stigle su pare, stigle su pare, pare. Teške kutije, ovo baš. Tamo su 300 dinara. Daj dok ti razmišlja. Ti će isto dobiti. Sedi, posedi. Da, ništa, ne brinite. Pametno. Da. Kako sad niko nije u toalet? Pa ti? Gleda, nije spaljeno. Sad niko ne ide u toalet. Pa četiri. Da. Pozdrav, Armilo! U, dobro. Možda će se 300 stavljati. Hvala ti su za poklone. Sve je savršeno kao i patike. Sve si super. Naravno, imaš predivan ukus. I hvala Sarinoj mami Indiri koja mi je poslala trepavice. Jako sam stavila ove u snopovima, ali bit će prilike da ih nosim. Miljane! Hvala ti za ono srce što si mi poslala trepavicama. Hvala. I pozdrav za Vojketove drugare, jako im ne znam imena. Jesmo svi tu, može? Ne idi, Miljane, ne idi. Dragi za drugari. Veliki šef vam šalje novac za nedeljne troškove, vođa će na osnovu zasluga iz prošle nedelje odlučiti koji za drugar je zaslužio koliko novca. Protekle nedelje su sa po 300 dinara kažnjeni svi za drugari osim radnika fabrike. S obzirom na to da vas je trenutno 35 u zadruzi, 12 zadrugara treba da dobije 2000, 12 zadrugara treba da dobije 3000, 11 zadrugara treba da dobije 4000 dinara. Vođa je taj koji će sad odmah odlučiti ko treba da dobije koliko novca i vođa mora razdeliti novac onako kako misli da treba. Svi kažnjeni zadrugari će odmah nakon raspodele budžeta predati vođi po 300 dinara. A vođa će novac ostaviti u poštansko sanduče. Dakle, vođa je zadužen za to da sakupi novac od svih koji su kažnjeni. Osim ovoga, šaljemo nagradu od 300 dinara koju je Miljan osvojio za tajni Miljane. Zadatak. Pozdrav, veliki šef. Miljane, molim. Znači... Vođa, ja sam izvolite. Joj, Anđelo, 220. Izvolite. Evo ovako, sad ćemo da vidimo. Sad ćemo ovo četiri da prebacimo po 1000. Evo, ja ću ovako da vam odmah kažem, raspodeliti novac... Ajde, vidimo kako. Niko do sada to nije uradio, ja sam to od uvek želeo da uradim već 3 meseca. I govorio sam gazdama, apelovao sam, nikome nije hteo da me posluša, dao sam ideju da podelim novac kako je ikako moguće svima jednako. Tako ću i podeliti. Znači, svi će dobiti egal po 3000, sem što će kaznu koju su imali da plate, platit će svi, a ovi zadrugari koji duguju, koji su radili u fabrici, mislim da je realno i taj novac što je višak da podeli jednako posle. Ne moraju. Ali ne moraju ako ne žele, eto, to je to. Što bi oni delili taj novac, zaradili ljudi? 300 dinara tih što im je bilo, razumeš, što je vi kazna bila, za to ti pričam. Podeli jednako, onda i ovo realno. Tako da, pošto nas ima 30 i... Evo, ja patujem. Da, sad ću dobro. Pošto nas ima 30 i... Disto, molim. Petoro, prvo ćemo tako izdeliti svima jednako. Ovo je jedno za poklone, predivni, savršeni. Savršene su mi patike. Redo, možete ovako. Miljković, izvoli. Evo, dalje. Tako je, Maco, izvoli. Ali manje, ako njih 8 daje, onda manje mi treba da da. Ne, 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 vi ćete posle po 300 dinara odvojiti. Ali ako daju i ovih 8 radi. Anđelo, dođi. Ako daju, boraju 8 radika, onda sve treba svi manje da da. Teodora. Nek dolaze vamo, Nikolaj, Milan. Realno, ovo stvarno. U slučaju da 12
Zara dobija 2000... Ne, ja i Bora i Bane uzimamo najmanji, ne sekiraj se. Moram reći da... Filipe, mi uzimamo najmanje, ne brinite. Što se tiče podjele i Mića, isto tako, oni koji su imali najmanje, sačka da kažem. Što se tiče podjele novca i Mića, isto ovako slično, oni koji su imali najmanje, on je od onih koji su imali najviše uvijek dodavao. I ako nekome falo za frizuru, stvarno mi je dao. Ali baš te isto odmah za... Boro i Mića, realno moram da pričam, stvarno dele onako kako treba. Dok drugi... Podjele, iskreno, po meni, dele onako pristrasno. Nije tačno, meni je Mića davao najmanji budžet, samo mi je kad su mi ukrali bio fair, pa mi je dao 1400 dinara. Ja kad sam pokradena, Mića mi je dao 400 dinara za frizuru. Da, ja kažem o deljenju budžeta. Meni je Mića uvek dao najmanji budžet. A gledalci znaju dobro kad se ko kome daje najmanji, kako mi je veće, kako šmete pare. 300-320 za dug. Sve se zna, tako da... Neno! Evo vam u jednu kutiju našu. Čekaj, polako, uzde, volim. Daj mi kutiju. Ne, 300 sanduče, da. Da. Vođa je zadužen da sakupi, morat ćete kod mene svi prvo tih 300, sve radni. Samo će jedan imati 2000, to će mu biti Borom. Mi, nema veze. Da. Znači, to je dobro. Dalje. Evo ti 300. Molim te, sad što ćete... Evo ovo od dve ne bude naš. Daj, dalje. Evo, Bane, dalje. Pazi da ti neko dva put ne uzme, ti je glupav. Svi su kaže, njih 7-8. Ne piše, ne morat ćete, svi nema tu. Svi se njih 8 mora. Za Čokija. Samo 1000 dinara, Bane, da si sve podali. Koliko da dam? Po 300, ja. Po 300 za... Ne, stani, molim te, to ćeš da mi daš kad na kraju, molim. Da podijelim. Saška, čuvaj moje pare, ovo je 300 za kartinu. Još četvora nisu dobili, a? Evo, ja želim da se zahvalim mojim adminima i mojim fanovima što sam dobila. Hvala vam mnogo. Niste trebali, ali ovo mi znači. Od mojih fanova, Angeline Reznić, Radovana Kvrgića, Ražnatovići, Jovane Mijailović, Dejana Begovića. Mnogo vam hvala, ljubim vas i volim. Pozdrav za Sandra Skrša, za Kadu Kopića i Sarajeva. Nije kažnjeno. Hvala vam mnogo. Ovo je divno. Za kupovinu. Divna 300. Ljubim vas. Koliko? Koji mi? Sve. Milkoviću, ovako idem redom. Što čutite, ljudi?